Evo kako izgleda. Dakle, ovaj prvi deo. Ja nisam stručnjak, ali evo da vidite. To se nanese sve ovo kao prvi put. Jedna pruga dokle stigla. Čuli ste 6,5 km je od Želeničkog mosta, 13,5 je stiglo od Staničenja. Ovo je naša pruga, naše šine, a za neki dan počinju Italijanke da stavljaju. Kreću u 9:30, evo za neki minut. Da se razumemo. Ovo je sve građevinske radove, ja sam to jednom rekao, radi Hamput. Sve što je kamen, evo ih dolaze tamo. Znači počinje za neki minut, svaka čast tačno. Sada je 9:25. A sve što je pruga, železnica, to radi Tracy. Evo dokle stiglo. Kako beš ono, i samo dotle do tog kamena. Evo dokle stiglo, ovo je staro. Evo ih. Betonski pragovi. Sad znači ide nasipanje ovog kamena i polaganje. Evo ih, spremno sve. Pragovi i pruga i samo se stavlja. Koliko beše ona dužina? Ne znam, čini mi se oko 12 metara jedna. Eto, to je to. Oblaci.